Dobar dan, dragi učenici. Pred nama je još jedan čas srpskog jezika. Nadam se da ste se malo pripremili, obnovili gradivo i naravno da ste se navikli na ovaj vid učenja na daljinu. Pripremite vaš pribor, sveske i olovke kako bismo danas zajedno radili. Kao što sam vam već rekla na prethodnim časovima, u početku smo zamislili da obnavljamo gradivo koje ste radili sa svojim nastavnicima. Možda ćete videti i nešto novo, pa bi bilo lepo da to zapišete. Posle gramatike i književnosti na red je došla i lekcija o pravopisu. Šta ćemo mi danas raditi? Pošto ima mnogo materijala za pravopis da se obnavlja, za početak ćemo obnoviti veliko slovo, upotreba velikog slova, sastavljeno i rastavljeno pisanje reči. Prema planu i programu za 7. razred imamo još zapetu, tačku i zapetu, zagradu i crtu, ali ćemo to ostaviti za neki drugi čas kada budemo obnavljali pravopisna pravila. Pa da počnemo, nadam se da ste spremni. Pitanje moje glasi šta se sve piše velikim početnim slovom i verujem da svi već pričate kod kuće i nabrajate sve ono čega se sećate, a piše se velikim slovom. I sigurna sam da znate, sada ćemo mi to zajedno sve da ponovimo. Velikim slovom pišemo na prvom mestu lična imena, prezimena i nadimke. To svakako znate još i kad ste bili kod učiteljice. Svako vaše ime, prezime i nadimak piše se velikim slovom. Isto tako i imena životinja i imena vaših kućnih ljubimaca. Ovde su neki primeri poput Pavle, Jana, Popović, Neša i Laza. Na drugom mestu dolaze nam imena nebeskih tela i sazvežđa. Ima ih dosta, nabrojali smo samo nekoliko, a možete i vi sami da se prisetite kojih sve nebeskih tela ima, na primjer planeta. Ovde smo naveli Veneru, Zemlju i kumovu slamu. Imate i Saturn, Neptun, Sunce, Mesec i još neka sazvežđa koje ćemo kasnije videti u vežbanju. Na trećem mestu nalaze se imena naroda i stanovnika. Narodi širom Evrope i sveta možete navesti bilo koje. Evo, ja sam stavila Srbi, Španci, Novosađani. Možete i vi neki vaš primer da navedete i da zapišete, mada mislim da ovo znate i da je jako lako. Ono čega ima više, to su uvek geografska imena koje se pišu velikim početnim slovom. I sve ono što ste učili iz geografije i možda ste ovih dana i obnavljali sa vašim nastavnicima, možete sad i ovde da vidite i da se podsjetite kako se pišu geografska imena. Imamo pod A imena država. Znate da ih ima mnogo. Ovde ne mogu sve da stanu. Naveli smo Srbiju, Grčku. Pod B imena kontinenata. Da se podsjetimo kojih sve kontinenata ima. Naveli smo samo Evropu, Aziju, možete da stavite Afriku, Australiju, Severnu Ameriku i tako dalje. Imena gradova isto ima jako mnogo. I sela. Niš, Rim, Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Loznica, Kraljevo, Pirot, Vranje. Imena planina, reka, jezera, mora, okeana, pa će nastavnici geografije dodati i imena nizija, klisura, pećina, poluostrva, ostrva. Sve se to piše velikim početnim slovom. Evo primer za planinu Tara, za reku Sava, more je Egejsko. Šta još pišemo velikim početnim slovom? Tu su imena delova grada, naselja u kojima mi živimo, imena trgova, bulevara i ulica. Evo nekih primjera.
Knarevo brdo kao deo grada naselje, Trg oslobođenja, Cvetni trg, Nušićeva ulica, ulica Vojislava Ilića, Bulevar Nikole Tesle. Zadržat ću se sada na ovom primjeru da se podsjetimo još jednog pravila kada imamo u pitanju trgove, bulevare i ulice. Sećate se sigurno toga, stalno vam nastavnici ponavljaju, a evo imate ovde primer za trg ili za ulicu. Možda je neko već i primetio. Trg oslobođenja, prva reč, trg, piše se velikim slovom. Cvetni trg je na drugom mestu reč trg i ona se piše malim slovom. Isto pravilo važi i za pisanje ulica. Kada je reč ulica na prvom mestu, vidite, ulica Vojislava Ilića, velikim slovom. Kada je reč ulica na drugom mestu, malim slovom. Evo, možete da napišete vašu ulicu, da vidimo u koje pravilo ona spada. U ovo, kada je reč ulica na prvom mestu ili kada je reč ulica na drugom mestu. Možete da zapišete jedan primer, pravilo važi i za ulice, i za trgove, i za bulevare. Evo sad ovde imamo jedno pazi. Ako su imena kontinenata, država i gradova sastavljena od više reči, svaka od njih se piše velikim slovom. Ovo zapišite, vidjet ćete kasnije na primjeru šta to znači ako je neka vlastita reč sačinjena od više reči. To znači sledeće. Imamo Severnu Ameriku, dve reči. Obe se pišu velikim slovom jer je u pitanju kontinent. Crna Gora kao država, dve reči. Nova Varoš, Mali Mokri Lug, pazite, sve tri reči. Sremska Mitrovica. Znači, ukoliko imamo samo jednu reč, ona, znate, piše se velikim slovom, a kada su u pitanju kontinenta, države i gradovi, a imamo više reči u toj jednoj reči, onda se piše, obe se pišu velikim slovom. Dalje, šta se još piše velikim slovom? U višečlanim nazivima planina, nizija, gora, reka, mora, okeana, jezera, samo se prva reč piše velikim slovom. Sećate se da smo malo pre imali planinu Tar, imali smo reku Savu, u pitanju je samo jedna reč. A kada imamo primere poput Crna reka, Panonska nizija, vidite da imamo dve reči, ova druga reč je zajednička imenica, nju moramo pisati malim slovom. Tako da možete da prepišete ovo pravilo u višečlanim nazivima planina, nizija, gora, reka, mora, okeana. Samo se prva reč piše velikim slovom. Slobodno navedite samo jedan primjer. Ukoliko ne stignete, premotajte. Ako nemate tu mogućnost, možete čak i da fotografišete ekran pa da zapišete kada se čas završi. Nastavljamo i dalje sa velikim slovom. Sada su na red došli nazivi preduzeća, ustanova, organizacija i institucija. Imamo primer Treća Beogradska gimnazija, možete bilo koji naziv, Prva Beogradska, Peta Beogradska gimnazija. Možete da navedete naziv i vaše osnovne škole. Imamo Ujedinjene nacije, na primer Matica Srpska. Zatim imamo ovde i sportska društva. Ukoliko neko trenira u nekom sportskom društvu, vidjet ćete kasnije primer. Isto se piše velikim slovom. Nakon ovih preduzeća, ustanova i organizacija, na red dolaze i nazivi praznika i istorijskih događaja. Božić, Nova godina, Prvi svetski rat, Kosovska bitka, možete i vi da dodate neki drugi praznik, Uskrs, Dan žena, možete Prvi srpski ustanak ili Drugi svetski rat,
Kosovska bitka, može da bude Solunski front, da se malo podsjetite i gradiva iz istorije i kako se pišu istorijski događaji. Možete da prepišete ovo. Evo ga još jedno, pazi. Kada govorimo o tim ustanovama, organizacijama i institucijama i ima u sklopu njih više članova, onda morate da zapamtite ovu jednu jako važnu stvar. Samo se prva reč piše velikim slovom, a ostale malim. Ja sam vam navela Filozofski fakultet i vidite, filozofski se piše velikim slovom, fakultet se piše malim slovom. Međutim, ukoliko u takvom nekom nazivu naiđete na neku vlastitu imenicu, nju svakako morate da napišete velikim slovom. Znači, ako se u višečlanom nazivu nađe i neko vlastito ime, ono se piše velikim slovom. Laka je definicija. Evo primer, pošto ustanove organizacije pišemo velikim početnim slovom, univerzitet je velikim, u Beogradu mora velikim, zato što je u pitanju vlastita imenica. Možete da navedete i neki drugi primer. Narodna biblioteka, narodna velikim, biblioteka malim, ali zato recimo imamo biblioteka grada Beograda, pa je Beograda velikim slovom. Da ponovimo sada ono što smo u ovom prvom delu naučili, obnovili, prisetili se gradiva o pisanju velikog slova. Sada pripremite sveske, ako do sada niste zapisali, zapišite sada ovo vežbanje. Vama će nastavnici svakako pomoći u tome, dati još vežbanja kako biste što bolje savladali ovo gradivo i obnovili ga. Primeri glase: Petrovac na Mlavi, Sredozemno more, Narodni muzej, Skadarsko jezero, Velika seoba, Pančićev vrh, Severnjača i Republika Srpska. Vidite da ovde nisu baš sve reči napisane tačno. Možda dok je neko prepisivao, već i podvlačio, i da vidimo kakve ste odgovore dobili. Tačan odgovor je Petrovac na Mlavi. Sredozemno more je netačan, zato što reč more moramo da napišemo malim slovom. Narodni muzej, tačan odgovor. Skadarsko jezero, tačan odgovor. Velika seoba, reč seoba ide malim slovom. Pančićev vrh, vrh malim slovom. Severnjača velikim. I Republika Srpska je tačan odgovor, pišemo velikim slovom. Hajdemo još jedno. Mislim da vam je ovo lako. Jadransko more, Solunski front, Amerikanac, Nemanjina ulica, Crna reka, Velika Britanija, Vukova zadužbina, Mala kola, pazite, mislim na sazvežđe, Fudbalski klub Crvena zvezda. Evo par sekundi da uradite tačne odgovore, da podvučete samo one koji su tačni. Šta smo dobili? Tačni odgovori su Jadransko more, Nemanjina ulica, Velika Britanija i Fudbalski klub Crvena zvezda. U ovim ostalim primerima nešto nije bilo tačno, da vidimo šta. Solunski front, reč front se piše malim slovom, Amerikanac velikim i Crna reka, reč reka se piše malim, kao i u primeru Vukova zadužbina, druga reč zadužbina piše se malim slovom, a kod sazvežđa samo je prva reč velikim, a kola malim. Ovo je bio prvi deo koji je vezan za pisanje velikog slova. Sada idemo na rastavljeno pisanje reči. Pa hajde da vidimo da li se sećate šta pišemo rastavljeno. Verujem da se sada svi odmah setite glagola i nastavnika koji stalno govore o rastavljenom pisanju rečice ne.
uz glagole. Obavezno zapamtite i podvucite, ne plus glagol jednako odvojeno. Moramo pisati rečicu ne odvojeno od glagola. Evo nekih primjera, možete smisliti i sami. Ne znam, ne gleda smo, ne umem, ne stigavši, ne pričajući i ne spavam. U svim ovim primjerima rečica ne piše se odvojeno od glagola. Šta još moramo da naučimo da se piše odvojeno? To je rečica li. Nikako ne smete da je spojite, posebno u primjerima da li, je li, hoćeš li, pišete li. Uvek je rečica li ovde odvojena. Isto tako imamo i predloge koji stoje uz odrične zamenice. Pa onda često pitate nastavnice kako se piše ni od koga, da ne bude spojeno sve kao jedna reč. Morate sva tri dela ove reči da razdvojite. Ni od koga, ni u čemu, ni po kome, ni sa kim, nikako da bude sa nikim, znači ni sa kim. I taj predlog uz odrične zamenice morate da razdvojite. Šta još pišemo rastavljeno? Pišemo oblike futura prvog kod onih glagola koji se završavaju naći. Sećate se da smo pričali ću, ćeš, će, ćemo, ćete, će i pominjali glagole koji se završavaju naći i kada te pomoćne glagole stavite iza glagola, morate ih razdvojiti. Nikako da spojite, već treba da glasi seći ću, ići ćete, doći ćemo. Ću, ćete, ćemo razdvojeno je od glagola. I imamo višečlane brojeve. 235 piše se odvojeno. Možete 235 kao redni broj, isto se piše odvojeno. I kao zbirni 235 uvek će se višečlani brojevi pisati odvojeno. Došli smo i do sastavljenog pisanja reči. Šta sad pišemo sastavljeno? Ako smo se malo pre podsjetili rastavljenog pisanja reči, sada da vidimo da sastavljeno pišemo rečicu naj u superlativu prideva. Najstariji, najjači. Vodite računa kod ovog primjera, ukoliko pridev počinje na slovo j, imat ćemo 2 j. Najjači. Rečicu ne pišemo uz imenice, prideve i zamenice sastavljeno. Nevolja, nemiran, nečiji. Znači, uz imenice, prideve i zamenice rečica ne se piše spojeno. A sad šta je sa glagolima? Malo pre smo rekli da ih pišemo odvojeno od rečice ne. Međutim, sad tu postoji neki izuzeci. To vi već znate iz mlađih razreda. U pitanju su 4 glagola, ima ih još, ali evo za početak nisam, nemam, neću i nemoj. Nisam, nemam, neću, nemoj. Da ponovimo sada ovo što smo radili za sastavljeno i rastavljeno pisanje reči. Daću vam samo nekoliko primjera, ovo što smo do sada radili, da vidite kako se pišu pojedine rečice, da li je ovo napisano sve tačno ili nije. Podvuci tačno napisane reči. Najviši, neumoran, ne želim, najjužniji, nespretnost. Vaši tačni odgovori koji su, verujem da ste prepoznali da ovde tačno i pravilno treba da podvučete primere. Ne želim,
primer najjužniji i primer nespretnost. Vidite ovo najviši kao superlativ, rekli smo, rečica naj se piše spojeno. Neumoran kao pridev, isto moramo da napišemo spojeno. Sada za kraj, verujem da ste se malo umorili od ovih pravopisnih pravila, kojih je dosta, a još nas neka i čekaju u narednom periodu. Pripremila sam za vas jednu igricu i verujem da vaši nastavnici koriste neke digitalne sadržaje kako bi vam časovi bili zanimljivi. Ovo je jedan pravopisni točak, vidite ovde, u centru stoji napiši pravilno date reči i šta će sad ovde da se desi? Malo da se poigramo. Ja sam u ovom točku šarenom, vidite, navela neke primere koje nisam tačno napisala. A ono što sam vas ja danas učila i verujem naučila, vi ćete sada primeniti kroz ovaj pravopisni točak. Ja ću ga zavrtati i da vidite kako to izgleda. Točak se vrti i doći će do reči spavaš li. Ova reč nije dobro napisana. Kako treba ona da glasi? Vi sad treba to da zapišete u svoje sveske, da kažete, ja vas ne čujem, ali evo ja ću vam reći tačan odgovor. Odgovor je spavaš li, rečica li, piše se odvojeno. Sada ćemo da eliminišemo tu reč i da smanjimo broj reči u točku. Sledeća reč, točak se vrti. Evo nam je nova godina, neće uskoro doći, ali ovde je napisana netačno. Kako treba da glasi ova reč? Da napišemo nova velikim slovom, godina malim. Tako je. Idemo dalje. Koja nam je sledeća reč? Sada kada bi neko odgovarao, možda mu ne bi bilo prijatno, da li će je znati? Nespreman. Kako je ovo nespreman? Rečica ne, šta smo rekli uz prideve, mora da se piše spojeno. I odgovor je nespreman. Idemo dalje. Vrti se točak do reči. Evo je opet ova rečica. Ne govore. Spojilo se ovo ne sa glagolom govore. Sme li to? Ne sme. U ovom slučaju rečica ne piše se odvojeno od glagola. I sada ćemo da sklonimo i taj primer i da vidimo šta će točak dalje da nam pokaže. Ponovo rečica ne. Baš je ima dosta, zato što često i grešite tu rečicu ne. Nećemo, ne može, u pitanju je glagol i opet ćemo spojiti ovo nećemo. Znači nećemo, sećate se, nisam, nemam, neću, nemoj. Valjda neće biti opet rečica ne, nadam se. Fruška gora, možda neki misle da je tačno, međutim nije. Reč gora ovde piše se malim slovom, dok je fruška veliki. Znači, fruška gora, reč gora malim slovom. Sledeći primer nam je Južna Morava. Nije dobro. Naša reka se zove Južna Morava i ovu prvu reč moramo napisati velikim slovom. Znači, Južna velikim slovom. Ne vredi, rečice ne, opet su nas napale, ne znam. To je glagol koji se piše odvojeno od rečice ne i vi u svojim sveskama razdvojite ovo ne od glagola znam. Idemo dalje, broj reči se smanjuje. Šta je sa primerom Atlantski okean? Šta ovde nije dobro? Pa naravno, reč okean piše se malim slovom, ispravite to. Možete sami da vidite primere pa da ih uradite možda i brže. Ovde primer je osnovna škola Ivo Andrić. Eto, na izgled sve dobro, osim jedne reči. U pitanju je zajednička imenica škola, koju ovde treba da napišemo malim slovom. Idemo dalje.
Evo ga neki veliki medved, pošto smo danas obrađivali kako se piše i kada veliko slovo. Nisam mislila na životinju, već na sazvežđe. I sazvežđe veliki medved, prva reč veliki se piše velikim slovom. Još malo reči nam je ostalo. Evo ga, filološki fakultet. Druga reč fakultet je netačna. Piše se malim slovom. A filološki veliki. Vidim ja ovde još neke rečice. Dobro, ovo je ni sa kim, nikako spojeno. Rekli smo kako se pišu odrične zamenice. Moramo, deco, sva tri dela da razdvojimo. Ni, sa, kim. I nikako da pišemo spojeno. Još malo. Tu je Jovanov. Ako se setite prisvojnih prideva koji su izvedeni od vlastitih imenica, prisvojni pridevi na ov, ev i in pišu se velikim slovom. Ovo je bilo lako, znači Jovanov velikim slovom. Idemo dalje. Sremski Karlovci. Šta ovde nije dobro? Druga reč, Karlovci, pišu se velikim slovom. Sremski isto tako velikim slovom. Idemo na primer, još malo. Narodno pozorište. Reč pozorište pišemo malim slovom, a prvu reč narodno velikim. Ostala su nam još 3 primera. Da vidimo koji ćemo. Evo ga, Evropljanin, znate kako se piše. Evropljanin, velikim slovom, kao stanovnik kontinenta. I za sam kraj možemo, evo oba primera, mislim da je ovde bio najbolji. Rečica naj uz prideve se piše spojeno. I ostao je još primer nekakav, opet ona rečica ne, koja se piše spojeno. Ovde je primer nekakav kao zamenica. Eto, ja se nadam da vam današnji čas nije bio toliko dosadan, iako je bio u pitanju pravopis. Ovde smo vam ubacili jednu igricu da vam bude zanimljivije. Nadam se da će ih biti još i da ste obnovili svoje gradivo, da sam vam malo pomogla i da ste naučili još nešto novo. Hvala što ste me slušali. Zapisali ste, nadam se, sve u sveske. Imaćete pomoć svojih nastavnika, a do sledećeg časa ja vas pozdravljam. Doviđenja, deco.